Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak vezan za deljivost prirodnih brojeva. Zadatak glasi: ako se kvadrat neparnog broja umanji za 1, dobija se broj deljiv sa 8. Potrebno je ovo da dokažemo. E sad, kako mi možemo da zapišemo neparan broj u matematici? Ajmo za početak da vidimo kako možemo zapišemo paran broj. Paran broj možemo napišemo kao neki broj, na primjer k, koji smo pomnožili sa 2. Jer paran broj je onaj broj koji je deljiv sa 2, pa kad smo neki broj pomnožili sa 2, sigurno je da može da se podeli sa 2. A šta bi bio neparan broj? Pa neparan broj možemo dobijemo tako što tom broju koji je paran ili dodamo jedinicu ili uzmemo i oduzmemo jedinicu, sve jedno je. Ajmo recimo da uzmemo ovaj prvi način definisanja neparnog broja. Dakle, imamo kvadrat neparnog broja, uzmemo da nam je ovo neparan broj i kvadriramo ga. Dakle, to će biti jednako 2k plus 1, pa sve to na kvadrat. To je potrebno da se umanji za 1 i potrebno da se dobije od toga broj koji je deljiv sa 8. E, da kažemo da je to neki naš broj, da ga označimo recimo sa c, i da vidimo šta se dobija. Ovde sada primenjujemo kod ove zagrade formulu za kvadrat binoma. Dakle, kad imate ono a plus b pa sve to na kvadrat, to se rešava po formuli prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat. Dakle, ovde ćemo imati situaciju da nam je ovo a u toj formuli, a da nam je jedinica b. Znači, to će biti prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi i plus drugi na kvadrat i ovo minus 1 prepišemo. Znači, to će dalje biti jednako 2k na kvadrat, dvojka mora se kvadrira, to je 4, i k mora da se kvadrira, to je k na kvadrat. Ovde množimo 2 puta 2k, to je 4k, i puta 1 i dalje 4k, znači biće plus 4k, plus 1 na kvadrat, to je 1 puta 1, odnosno 1, i imamo ovo minus 1. To je dalje jednako, ovo plus 1 i minus 1 može da se poništi, i ostane da je to 4k na kvadrat plus 4k. E sad ovde imamo situaciju da možemo četvorku da izvučemo zajedničku ispred zagrade i ne samo četvorku, nego možemo i jedno k, jer ovo k na kvadrat može se napiše kao k puta k. Pa izvučemo jedno k iz toga i jedno k iz ovoga, znači ispred zagrade će biti 4k, u zagradi će od ovog prvog ostati k, prepisat ćemo ovo plus, a kada iz 4k ovog ovde, izvučemo 4k, ostaće 1. I onda imamo situaciju da je to jednako, dakle, 4 puta, ajde malo lepše ću ga napišem, k puta k plus 1. Znači, mi znamo da je ovaj naš broj set će svakako biti deljiv sa 4, jer može da se napiše kao 4 puta nešto. Ali nama je potrebno da on bude deljiv sa 8. Znači, zbog ove četvorke sigurno znamo da je deljiv sa 4, a da bi bio deljiv sa 8, to bi značilo da ovaj ovde proizvod mora bude deljiv sa 2. Ovaj proizvod će biti deljiv sa 2, jer ovde imate proizvod dva susedna broja, dva broja koji su jedan pored drugog, na primjer, ne znam, sedmica i osmica, ovako, naveli smo jedan primjer. Dakle, bit će situacija, pošto su brojevi jedan do drugog susedni, su uvek će se dešavati situacija da je jedan od ta dva broja neparan, a da je drugi paran. Koja god dva broja, da kažemo, da padnu na pamet, prirodna. I onda sad imamo situaciju da kad množimo ova dva broja koji su susedna, s obzirom da je jedan neparan, a drugi paran, uvek će se dobiti neki paran broj, odnosno to će biti broj koji je deljiv sa 2. Znači, ovaj broj će uvek biti deljiv sa 2, a ako imam ovde četvorku i puta neki broj koji je deljiv sa 2, to 4 puta 2 je 8, pa će to zapravo značiti, dakle ovo k puta k plus 1 možemo napišemo kao neki paran broj, recimo 2 puta n. I onda možemo kažemo da je c jednako 4 puta 2n, odnosno c će biti jednako 8n. I to c će biti deljivo sa 8, jer je 8n deljivo sa 8. To je to za sada, pozdrav!